Futbaleri Partizana deo priprema sprovode i ovde na Zlatiboru s nama šef struke gospodin Milošević. Gospodin Milošević, naravno pre svega dobrodošlica na Zlatibor, vama je veoma poznat teren ovde. Za početak ono standardno pitanje, kako protiču pripreme do sada? Za sad fenomenalno. Evo danas smo mogli imati prvi put problem sa vremenom, međutim stalo je nevreme na vreme, tako da smo odradili još jedan trening, četvrti u ova dva dana od kad smo tu, tako da sam prezadovoljan sve ono što smo zacrtali da odradimo. Ovaj prvi deo 6-7 dana je pogotovo bitan za nas, jer se radi na snazi, na sili, ono što nam je neophodno za sve drugo kasnije, tako da sam za sad prezadovoljan. Kako sam razumeo, tokom boravka na Zlatiboru na programu je samo jedan kontrolni meč. Kakav je plan rada po odlasku sa planine? Pa imamo 6-7 dana u Beogradu, posle toga idemo u Sloveniju na završni deo 12 dana. Ovde ćemo imati 25. jednu utakmicu, imat ćemo 30. još jednu utakmicu u Bijeljini. I imamo još posle toga 4 utakmice u Sloveniji, to je otprilike neki plan, sve ukupno 6 utakmica, ali ovaj prvi deo, prve dve utakmice su u sklopu ovog prvog dela, kao što sam rekao, koji će biti baziran više na radu, na fizičkoj pripremi. Kako sam mogao da vidim, dosta je bilo promjena u igračkom kadru, kakav je plan tokom boravka na Zlatiboru, da li se očekuje još neko novo ime možda u timu? Pa da, sutra već još par nekih imena očekujemo da dođu i ovi ostali, mlada reprezentacija večera završava, oni će imati par dana slobodno pa se pridružuju u Beogradu, ali eto recimo da kažemo naravno 5-6 dana očekujemo pored te trojice iz mlade reprezentacije još bar 3 igrača novo u igračkom kadru. I da li možemo kratko prokomentarisati žreb za Evroscenu, manje više izvesno, put na ostrvo predstoji Partizanu? Pa jako nezgodan protivnik i za ovu fazu, sad kad smo napravili analizu igre, otprilike već i nešto smo pogledali od Kilmarnoka, moglo je i malo bolje da bude, ali šta je tu, bit će jako teško i zbog protivnika koji je jako dobar, a i zbog nas jer dolazimo onako, nadam se na vreme kad je u pitanju fizička sprema. Znate i sami taj kraj priprema, teške su noge, morat ćemo malo povedamo računa. Ne dolazimo u tu utakmicu 100% i to je ono što me brine najviše. Siguran sam da ako uspemo da izregulišemo taj deo, da ćemo biti dovoljno spremni i dovoljno kvalitetni da prođemo dalje, ali malo me brine samo taj cajtnot vremenski kad je u pitanju fizička sprema. Hvala mnogo i naravno mnogo sreće. Hvala vam.